Sledeći gost Beogradskog sindikata, Boško Ćirković, Škabu Maestro. Dobrodošao. Bolje te našao. Malo ćemo, sveđa su pričali, malo objasnije o turneji i svemu. Ja ti smo što razgovarali juče o energiji, kako si, kad ste nastupali u New Yorku, malo si mi objasnilo kako to izgleda u raznim mestima gde nastupate. Da. Kako u New Yorku, rekao si mi da je malo ljudi su odvojeni, spojeni u Miami, sjećam se kad smo bili da je to baš bilo onako energetski naboj, jer smo svi bili nekako bliže. Nije, u New Yorku je isto bilo, bili su blizu isto ljudi, mislim, ja možda i više čak volim takve nastupe koje zbog toga što smo dostigli neki, da kažem, nivo onoj popularnosti i neke naše namere da održavamo te velike koncerte, zbog misije koju smo sebi upravo dali, u Srbiji gledamo da to budu onako veći koncerti i uspevamo to da uradimo, a ovako ovi klubski koncerti su meni jako dragi i baš mi zbog toga, recimo, taj koncert u Njujorku, zbog celog ambijenta i zbog te baš blizine sa publikom mi je još dodatno bio, onako kažem, drag i super, energetski bukvalno to, znači, ovo što sam ti pričao juče, znaš, taj početak koncerta u takvim atmosferama, gde ti je toliko blizu publika, gde nema sad neke kao obezbeđenje, pa ne znam, one ograde, pa, znaš, pa ono 2 metra bina i to, nego je klubska jedna atmosfera, ti imaš ono neposredan, baš direktan kontakt sa publikom, gledaš ljude u oči, razumiješ, i bukvalno ja kažem, ja nisam taj neki tip ličnosti koji je kao odmah nakeca nešto otvoren i u civilnom životu. I onda, znaš, kao prvo ne gledam kao publiku oči, onda posle mi u nekom momentu mi kao kad sam ih već malo upoznao, vidio ko u stvarnosti, ono što se kaže, znači samo u tom performansu, onda bukvalno tražim taj kontakt sa publikom, neki direktni, da vidim kao u stvarnom životu, da li radim dobro to što radim, znaš, ja sam se dobio, meni je dobro, ali kao point je da svima bude dobro, znaš. Kakav je moment da ste skoro i doček košarkaša je bio i sa Novatom ste bili, kakav je to osjećaj? Pa to je divan osjećaj zbog toga, zapravo meni je najiskrenije, znači ne sad kao, znaš, svi kažu kao kako je bilo, kao, znaš, kako je bilo s Novakom na balkonu, super je bilo na balkonu i super je cela ta energija, znaš, kao, tu imaš neki moment, ja samo nešto ne zajebem, kao, znaš, zato što je sve tako, ono, znaš, to je kao sad gradska skupština i prvi put u životu su nas pustili na taj balkon, iako su nas, ne znam, 4 ili 5 puta već pre toga razni sportisti pozivali, ali eto, gradonačelnik Šapić koji ne zna iz svojih još, sportskih dana je, valjda, nemam pojma kako se to kaže, najnormalnije, skupio muda, šta ja znam, ono, znaš, kao da nas pusti tu jesu ljudi stvarno tražili, znači, ja sam s Bogdanom, i prošli i pretprošli put, imao neku komunikaciju, poslednji put kad su došli sa olimpijade, bilo je kao isto dođemo ovako, ne, tako da kažem ti, eto, zašto sam napravio tu malo duži uvod, znači, ta energija na balkonu je jedna onako malo formalnija od starta, onda kad izblejiš tu sa ljudima, malo sportistima, basketašima, oni su momci ušli isto na keca, najveći mogući, respekt, znaš, kao sve. I onda je tu ta atmosfera super, ali kad ideš na sam balkon, prvo to je, moraš skapiraš da to nije sad neka kao gala proslava programirana 3 meseca unapred, razumeš, nego to bukvalno taj dan je sastavljan program, znaš, mi smo taj dan dobili poziv, znaš, kao, znaš, i to je sve, jeste to top tehnika, Sky Music, to, ali i oni su tu u nekoj kao sve izimprovizovano i suprotno od toga, od tog kluba ti imaš dole, ja ne, znaš, prvo balkon taj neki, pa ti si 15 metara, brate, od publike, dole ništa ni ne vidiš. Taj sam nastup, i nije meni kao nešto, ali doček koga smo mi bili, sad ja pričam nešto, mi smo tu nebitni potpuno, znaš, taj doček je bio jedna stvarno fantastična, neviđena energija, to nije se desilo, razumeš, znači, na kraju krajeva, ono oko čega je ispao kao neki problem, ja nisam htio pričam, meni su zvali neki novinari da pričam o tome zašto se pevala pesma Veseli se srpski rod, znaš, kao, zašto se zemlja zove Srbija, ne zove se Jugoslavija već izvesno vreme, razumeš? I sam taj moment koliko je tu mladih ljudi bilo i da su spojeni bili i Novak i košarkaši i basketaši,
to je to, znaš, mislim, to je nešto što se nije vidjelo i kao neće moći više ni da se vidi, jer kao samo jednom je prvi put, možda će sledeći put biti veće i ali nije to. Pa vidiš kako su emotivni Nole i košarkaši, oni su već, ne znam koliko stočno puta bili tu i oni su emotivni posle toliko puta. Ti meni recimo veruješ da ja nisam provalio da čovjek plače, iako sam bio na 3 metra od njega, znaš tad, i to sam vidio na televiziji. Ali ono što meni doživlja te večeri je kad smo što su opet neki pa negativno komentarisali, ali to apropo toga ono što je kao Feđa kao pričao, znaš, ti možda gledaš ovako ili onako, šta tebe briga šta ja slušam, razumeš, znači ono, znaš, kao taj izlazak posle sa sportistima je meni bio, to što je meni obeležio taj dan, znaš, kad je došao i kao i Jokić, da ti vidiš, prvo što mi je bilo jako drago, nešto je sad došao do Jokić, pa kao videli smo Jokića, slikali smo se Jokićem, prišao je kao, bacio kosku, ispano sve, nego zašto ti vidiš da su ti ljudi, vrate, jedni sa drugima normalnim i da je oni sa Pešićem se pozdravio sve, da nema tu neke kao... Moram kažem isto jednu stvar koja nije vezana za doček, a vezana je za ovu reprezentaciju i ovo prvenstvo. Posebno mi zbog toga isto bilo drago što smo bili na balkonu, jer meni to kao sad idemo na balkon da se kitimo, ne znam, nečim perijem, nemam pojma, onako malo mi ima i taj efekat, razumeš, ali kao ajde, zvali su nas ljudi. Ali mislim da nije bila ni jedna reprezentacija srpska i ranije jugoslovenska, razumeš šta god, u bilo kom sportu, iako ja volim basket stvarno najviše, da sam se više saosećao sa njima, jer su ih tako ne otpisali, to je kao, to je eufemizam, razumeš, znači to je slabo, ono, znaš, kao, to je pljuvali, sve, i onda, tačno onaj moment, kao onda, dobro, onda izgubili Italijano, ok, pa da, i onda i sad sve je super, kao, i neka i treba da bude super, ali ja sam ih zvao basketaši, brate, ono, gledao sam ih to ko sindikat, ono, znaš, kao, ovi ortaci, ovo, i onda kao, pa dobro je ovo, kao, pa brate, jeste, dobro je, razumeš, i dobro je bilo i kad si sumnjao, neko se znojio i radio i pravio i sanjao i planirao, razumeš, znači to sam vidio, znaš, i imao srce pre svega sve vremena. Pa ljudi isfurali su svoju priču, to je basket, vi radite svoju, oni nisu odustajali, to je to, oni igraju, niko ne veruje njih, oni su radili svoje. Ja sam imao te osjećanje, znači, da su izgubili, ne znam, ono, kad su izašli iz grupe, šta god, znači, isto ne bi bio u fazonu, jer sam gledao utakmice i prepoznao sam to u svakoj utakmici, ono, znaš, kao, došli smo, brate, da uradimo ono što radimo, kao, je li ima neko bolji, kao, nema, brate, nema u Srbiji bolji. To je Jokić izjavio, kao nije, čini mi se sad parafraziram, nije bitno, ne gleda se ako nije bitna košarka, bitno je pobediti. To je to, samo se gleda pobjeda, ako izgubiš ne valjaš, pobediš dobar si i to je to, nema sredina, nije bitan sport, niko ne uživa. I kažem ti, zato je meni bilo, baš, ono, sabralo me se toliko, ja sad pričam o ličnom doživljaju, to je nešto, znaš, kao što je u stvari jedino istinito. Znaš, sve ostalo je kao, vidio si na televiziji, neko ti kao ispriča šta god. I sam, znaš, i mene, i dan danas kapiram kad se vratim kao sad, ono, opet, kome nije vidio tad, pitaće me, kako je bilo kao s Novakom Đokovićem. Ne znam, brate, izgledao sam čovjekom, ono, 5 minuta, ali kao, ceo taj doživljaj je bio stvarno... Podeliti neki moment, tako da, baš. Kako je bilo emocije tebi kad si došao u Ameriku, sad na dolazak u Ameriku, sad cela ta priča, upoznavanje sa početka hip-hop kulture, repa? Mnogo lepo, ovo mi je stvarno najlepše putovanje, ono, Beogradskog sindikata na kom sam bio sam na svim, kako se zove, zato što prvo Feđa bio već ranije u Njujorku. Njujork je nešto ostalo kao neki, da ja kažem tako, neki nedosanjani dečiji san, ono, nas, ono, repera iz geta, ono, znači, ono, znaš, taj fazon. I onda je on, znaš, znao gde treba da idemo, bili smo vrlo efikasni, ja volim da tabanam, zaboli smo mnogo lepo vreme, koncert je bio, ne znam, ono, znači stvarno nestvaran, prvo, mnogo je lep ambijent sam po sebi, zvuk je super, devojke iz kulturno-umetničkog društva Drina iz Petersona, New Jersey-a, ja kad se ih vidio na narodnim nošnjama, znaš, to je to kao, znaš, ono, to je to da pokaže, jer pazi, to je njima, oni se za to spremaju, razumeš, ali oni su nastupale u tim nošnjama i kao izvodile te pesme u ambijentu koji je, kao, znaš, ono, stereotipan za te pesme i za te nošnje. Sad su stavljeni iz tog konteksta na neku binu gde je bilo možda i više ljudi ikad nego što ih je slušalo, ne znam, kapiram da ima na slavama, ali drugačiji za njih, nešto ali drugačijih ljudi, ono, u noćnom životu su, ono, reprezentovali i bilo je to je bio najjači, ono, moment koncerta, razumiješ, i kapiram da to i za njih ima ogromnu, kažem, i edukativnu vrednost, da skapiraju da
naša kultura, to čime se oni bave, da to nije nešto što je sad kao, znaš, samo za neki kao banketi i slave. Brate, deo popularne kulture, svetske, globalne kulture, znaš. Da, baš mi je drago da ste takav doček imali, tako neko novo iskustvo, dođeš čak u Ameriku da bi nešto novo doživao. A to je poenta Beogradskog sindikata, mislim, jedna od glavnih. Znaš, jer prvo, mi smo beogradski, što kaže Feđa, ja sam dečko iz Beograda, to ti se ne dopada što sam krug dvojke, a zemlju ne ugovaram. To je poenta Beogradskog sindikata. Znači, mi smo rep, ovaj neće me zove na 50 godina hip-hopa, važi, brate, proslavit ću ga sam bolje, razumeš? Ovaj neće me zove na balkon, nema veze, brate, naću se sa sportistima u klubu, razumeš? Ovaj hoće, važi još bolje. Ovaj hoće me zove na 60 godina hip-hopa, važi, nema problema. Znači, bukvalno nema ono, znaš, nismo mi limuni, mi smo ljudi, brate, znaš. Ajde, da najavimo još jedno večerasni koncert. Klub Gala na 23. ulici, stvarno Gala ambijent, dođete da ga ulepšamo, da ga malo posolimo. Beogradski sindikat, Miami, šta kažem, brate. To je to, vrh, nema greške. Svi vidimo se večeras, hvala puno.